kod Aristotela, Teofrasta, Diogena Laertija, ali i kod drugih antičkih pisaca, najobičnije govor o Parmenidu započinje uvidom da je Parmenid, navođenjem da je Parmenid bio Ksenofanov učitelj. Pa pre nego što nešto kažemo o Parmenidu, trebalo bi nešto reći i o Ksenofanu. Sva je prilika da je, za razliku od Parmenida koji je rođen u LA, gradu u Velikoj Grčkoj, dakle na jugu Italije, Ksenofan rođen u Joniji, u Kolofontu, i da je po svoj prilici napustio Joniju u vreme kada su Grci masovno napuštali Joniju zbog persijske najezde. Dakle, sa Ksenofanom i Parmenidom, ali i Melisom, Zenonom, uobličava se ono što će istoričari filozofije nazvati elejskom školom u filozofiji. Da ne gubimo vreme, već smo govorili o tome koliko rezerve moramo da koristimo ovaj izraz škola kada razgovaramo o grčkim filozofima, budući da su to bile heterije, dakle nekakve družine u kojima su se okupljali dakle, ljudi, duhovno obdareni ljudi koji su se možda intelektualno razlikovali u mnogo čemu, ali su delili zajednički način života koji će dobiti ime bios teoretikos. Dakle, ko je kriv za to što je Parmenid, po svoj prilici neko ko je rođen u redovima, dakle, elejske aristokratije i kao takav navodi se da je bio i zakonodavac u LA, po svoj prilici mogao je da ima i političku karijeru, dakle, ko je kriv za to što je Parmenid, što je li nije upropastio svoj filozofski dar, posvetivši svoj život, recimo, politici, nego je zapravo zauzeo to stanovište, taj bios teoretikos i počeo da živi posmatračkim životom. Da li je to bio Ksenofan ili neko drugi? Imamo razloga da verujemo da je to bio Ksenofan, zašto? Pa postoje velike koincidencije u načinu na koji pre svega misle, ali i pevaju ova dvojica. Zašto kažem pevaju? Pa posle miletske kosmologije, koja je bila uobličena, kao što znate, u prozi, sa elejcima, imamo povratak poeziji, i to homerovskom i hesiodovom heksametru, dakle, to je karakterističan stih, karakteristična metrika za grčku poeziju, koja pretpostavlja da svaki stih ima, dakle, šest stopa. Vrlo je teško pevati, recimo, preneti heksametar na srpski jezik. Vojislav Ilić je pokušavao sa onako mršavim uspehom, ali u grčkom jeziku heksametar je sasvim, sasvim prirodan. Dakle, Ksenofan se po svojoj prilici pre Parmenida obratio na heksametru, poeziji, ali da bi uradio šta? Pa ne da bi pripovedao o epskim prizorima i sadržajima ili o lirskim stanjima i osjećanjima, nego da bi iznao jednu vrlo, vrlo provokativnu kritiku, možemo čak reći provokaciju, usmerenu na uobičajena, nasleđena, konvencionalna verovanja svojih sugrađana i ljudi s kojima se sretu na jugu Italije. Zašto sam oprezan kada kažem, kada pročitam kod doksografa i drugih antičkih pisaca da je Parmenid bio učenik Ksenofana? Pa zbog toga što je Ksenofan bio putujući pesnik, dakle, on se nije zadržavao previše u gradovima u kojima je boravio, nego je išao od grada do grada i očigladnu zamenu za novac na neki način prodavao svoju poeziju ili nastupao javno po amfiteatrima širom Italije, nevezan za grad, i to u izvesnom smislu dovodi u pitanje mogućnost, može biti ili sasvim je sigurno da je Parmenid, kada je Ksenofan boravio u LA, slušao Ksenofana i verovatno bio
doživao neku vrstu duhovnog šoka kada se upoznao sa sadržajem njegove poezije. Međutim, teško možemo da zamislimo da su oni bili heterosi, dakle družbenici u onom jakom smislu te reči, u smislu u kom su to bili recimo Anaksimandar i Anaksimen, dakle, koji su zajedno provodili vreme, praktično delili isti način života. Kao po svom običaju, ja se uvodu uvek razmašam i uvek mi je teško da pređem na stvar, ali oprostit ćete mi. Dakle, šta nasleđuje Parmenid od Ksenofana? Sadržajski gledano, dakle, formalno rekli smo, nasleđuje prosto žanr, jedan i drugi pišu poeziju u heksametrima. U pogledu sadržaja, Ksenofan, rekli smo, obrušio se na ovu antropomorfnu predstavu o bogovima koja je bila u opticaju kod Grka, koju je, jeli, podržavala grčka poezija još od Homerovih i Hesiodovih dana. Ksenofanu je smetalo to što je božanstvo bilo predstavljeno kao nešto što po, ne samo po svom obliku, nego i po svom načinu života previše podsjeća na smrtne ljude. Dakle, bogovi čine preljubu, bogovi se ljute, bogovi kradu, bogovi su varalice. Dakle, to je nedostojan način prikazivanja bogova. Vidimo, dakle, u 6. veku pre nove ere, filozofi kreću u oštar napad na popularnu folklornu teologiju koja se prenosi usmeno s kolena na koleno. Dakle, božanstvo je nešto do te mere savršeno da ono ne može ličiti ni u kom smislu na čoveka. Dakle, ni telesno, ni po obliku, ali ni po duhu. Dakle, božanstvo mora biti nešto što je do te mere savršeno da beskreno prevazilazi ljudsko biće. To je dakle, jedna stvar. I Ksenofan se na jedan vrlo uspešan način, njegovi stihovi nikad nisu lišeni humora, uobličio misu o tome da otprilike nalik na ono što će kasnije biti materialistička kritika religije. Dakle, Ksenofan hoće da kaže da nisu ti bogovi stvorili ljude, nego da su ljudi, polazeći od svojih predstava, stvorili bogove, i čime to potkrepljuje? Govoreći da Etiopljani zamišljaju svoje bogove kao crne i tuponose, da Tračani zamišljaju svoje bogove kao riđokose, i da kada bi konji i magarci mogli, imali vešte ruke poput ljudi da mogu da slikaju, oni bi izvesno svoje bogove predstavljali sa kopitima. Ukratko, bogovi, folklorna božanstva prema Ksenofanu su samo nekakve idealne projekcije individua kakve postoje, kakve variraju od jedne do druge etničke grupe, od jedne do druge kulture. Nasuprot tome, Ksenofan lansira prvi put u istoriji mišljenja jednu predstavu o Bogu koji ni na koji način ne liči na ljude, koji je svemoguć, koji je savršen i koji je po svom smislu jedan, jedinstven i identičan sa svim što uopšte postoje. Sve što jeste, čitava priroda, celokupno bivstvujući, jeste Bog. U tom smislu Ksenofan može da se proglasi bez problema praocem svakog panteizma. Ovo nam je važno. Dakle, Bog i ono što jeste, bivstvujući, jesu jedno. Jedno te isto. Prelazimo na Parmenidovu poemu, to je ono o čemu treba danas da razgovaramo. Pre svega treba pomenuti da tih 19 sačuvanih fragmenata, to suvo zlato filozofije, dugujemo piscu iz 6. veka nove ere, koji je živo 1000 godina nakon Parmenida, koji je svakako imao uvid u celinu Parmenidove poeme, ali nam je ostavio 19 fragmenata, 19 ključnih fragmenata, na osnovu kojih možemo da steknemo uvid i da rekonstruišemo Parmenidovo učenje. Simplik je bio jedan od onih
članova Platonove akademije, poslednjih članova Platonove akademije. Dakle, on je doživeo da vidi zatvaranje Atinske akademije, Platonove akademije, koja je 8 vekova pre toga postala u kontinuitetu. Hrišćanski i vizantijski car Justinijan je zaključao akademiju i zabranio rad svim atinskim filozofskim školama, čime je praktično se obično historiografiji smatra da je to bio trenutak kada se ulazi u srednji vek. Šta vidimo u Parmenidove poemi? Dakle, vidimo heksametre, dakle, prvo poetsko izražavanje, ne prozno, i uočavamo razliku između prologa i drugog dela poeme, gde se izlažu više teorijski sadržaj. Interesantna je ta odluka Parmenidova da se jeli plati heksametra, čime je verovatno hteo, zahvaljujući jeli, metrici i grandioznosti i tim metaforama, da u izvisnom smislu svojim filozofskim uvidima pribavi neku vrstu prestiža i retoričke snage. Sasvim izvisno. Kao po običaju, kao i kod Homera, dakle, poema Parmenidova počinje prizivanjem muza, boginje, i ide se pravo na stvar. Kod Homera, sećate se, već u prvim stihovima mi imamo praktično datu temu cele Ilijade, gnevni peva i boginju Ahila, Peleva sina. Dakle, sve vreme ćemo se baviti Ahilom, gnevom jednog junaka, dakle, to je tema Ilijade. Kod Parmenida se odmah pominju nekakvi konji konji i zaprega i devojke koje vuku dakle, pripovedača, najverovatnije samog mislioca, ka kapijama gde se nalazi raskršće puteva svetlosti i tame, odnosno dana i noći. To jest, vidimo tranziciju između tame u svetlosti. Konji, devojke, sve su to, dakle, metafore, dakle, to su slike, jeli, metafore koje možemo, dakle, tumačiti. Interesantno je, dakle, potrebna je snaga konja da bi se iz tame otišlo u svetlost, dakle, da bi se iz laži otišlo ka istini. Dakle, potrebno je nešto do te mere snažno, dakle, ne neki beskrvni intelekt, nego nije dovoljan. Potrebno je da se svi kapaciteti duše, dakle, i oni iracionalni, upregnu u taj poduhvat, jeli, spoznaje istine. To bi mogli konji da znači. A devojke, ne znam, Sexton Pirik misli da su devojke zapravo simbolizuju čula. Moguće. Ali ono što je izvesno jeste da se filozofi od uvek dobro osjećaju u društvu devojaka i da devojke vrlo stimulativno utiču na filozofe kada oni nastoje da spoznaju ono što je istinito. Dakle, bilo kako bilo, nećemo se previše zadržavati na ovom mitskom prologu. Bitno je reći da Parmenid ne otkriva u poemi istine sam, nego mu neka bezimena boginja saopštava istinu. Dakle, istina nije nešto što u iskustvu Parmenidove filozofije do čega se dolazi vlastitim naporima, istina je otkrivena. Dakle, i sama poema ima pomalo karakter otkrovenja. Dakle, pesnik nam govori, prizivajući muze, šta mu se desilo i kako je otkrio istinu i kako je jednom za svagda napravio razliku između onog što je istinito i onog što je lažno. Dakle, to je nešto što se daje kao dar, kao otkrivenje samo onome ko je povlašćen i ko ima ovu konjsku snagu, dakle, da dođe do kapija i raskršća dana i noći. Dakle, to se ne nudi smrtnicima koji po navici tumaraju tamo amo i mešaju istinu i laž neprestano. I dobro, sad posle ovog prologa vrlo uzbuđenje raste, dakle, hoćemo da saznamo koja je to istina koja jeli, stavlja tačku na sve prethodne rasprave i kako izgleda to konačno otvaranje očiju koje je doživio naš filozof pesnik. Moram odmah da vas upozorim, odgovor će zvučati sigurno razočaravajuće, barem u početku, dok malo ne zastanemo i ne razmislimo o njemu. Kaže
neimenovana boginja. Neimenovana je jer Parmenid neće da se misli o njoj kao nekoj ili olimpskoj boginji. Sjetite se Ksenofana. Dva puta postoje. Dakle, dva puta pred smrtnikom stoje. Jedan je put istine, aleteje. Drugi je put mnjenja. Mnjenje, dakle, doksa, ono što smrtnici uobičajeno misle, što dele, što razmenjuju, što nasleđuju jedni od drugih bez preispitivanja. Na putu istine, pesnik, filozof spoznaje da bivstujuće jeste i da nije moguće da bivstujuće nije. Dakle, to je ta temeljna osnovna istina koju neimenovana boginja saopštava onome ko za istinom traga. Bivstujuće jeste i nije moguće da nije. To jest, šta smo saznali? Ono što jeste, jeste. Ono što nije, nije. Verujem da će mnogi od vas sada reći, kakva bedna tautologija, otkrivanje tople vode, šta nam je čovjek rekao? Rekao je da ono što jeste, jeste, ono što nije, nije velika stvar. Pa zar to nije nešto što smo svi od uvek znali? Vidjet ćemo na kakve nas ova na izgled, bedna tautologija i samorazumljiva istina, na kakve nas vrlo neobične i čudne posledice, logičke posledice obavezuje, ako je budemo dosledno sprovodili. Šta stoji na putu mnjenja? Dakle, put istine i put mnjenja ne mogu biti oštrije razlikovani nego što su razlikovani kod Parmenida. Na putu mnjenja tvrdi se da bivstujuće nije, dakle da ono što jeste nije i da ono to nužno nije. Dakle, ovaj put je stranputica, kaže boginja Parmenida, jer ono što nije, ništa, niti može da se spozna, niti može da se iskaže. Dakle, nespoznatljivo, neizrecivo. I dodaje boginja da je jedno te isto misliti i biti. Ako postoji fragment ili rečenica u istoriji filozofije koja je izazvala više rasprave i hiljade napisanih stranica i tumačenja, onda je to ova, dakle, togar auto noein, estin te kai einai. Dakle, jedno je te isto misliti i biti. Mi, pošto smo inficirani modernom filozofijom, Descartom, suviše smo skloni da pretumačimo ovaj fragment i da ga tumačimo u nekom modernom ruhu, treba da budemo skromni, pažljivi, da imamo obzira prema i filološkim i istorijskim okolnostima u kojima je ovaj spis nastao. I treba da imamo, da vodimo račun o tome na kom se mestu tačno pojavljuje ovaj fragment. Dakle, neposredno nakon ovog osporavanja mogućnosti da ništa ne bivstujuće može da se spozna i iskaže, Parmenid nam govori da su mišljenje i bivstvovanje jedno te isto. Dakle, i ako ništa jednom postane predmet misli, ono postaje nešto. Za početak uzmimo samo tu skromnu interpretaciju, bit će dovoljno. Dakle, o čemu god da se govori i misli, to mora biti nešto, a ne ništa, budući da ništa ne može ni da se zamisli, ni da se iskaže. Dakle, postoji neka strukturalna podudarnost između umovanja, dakle, noein, govora, legein, i bivstovanja, einai. Zašto Aristotel za Parmenida kaže da zapravo nije istraživač prirode, iako njegova poema nosi naslov Perifiseos o prirodi. Kaže Aristotel u spisu o nebu da Parmenid nije istraživač prirode. I to možemo reći s pravom. Budući da Parmenid poriče nastajanje i propadanje. A priroda, videli smo da reč fisis šta sve znači, ali neodvojiva je od kretanja, od rasta, klijenja. Da priroda, dakle, podrazumeva
da bivstujući u svetu nastaje i nestaje. Parmenid ne nama ne pripoveda i ne peva i ne misli o fisisu, nego u filozofiju uvodi reč on ili eon, bivstujući, ono što jeste. I zato Aristotel primećuje da toj, da Parmenidovoj raspravi treba da prethodi jedna druga nauka, jedan drugi nauk. Pretpostavit ćete koji, metafizika ili ono što mi zovemo ontologijom. Dakle, Parmenid je prvi pravi evropski metafizičar, što je neobično i pomalo ironično, imajući u vidu da je da se služio heksametrom i poezijom, a da je zapravo kada počnemo da tumačimo njegove fragmente, naročito osmi, vidimo da tamo imamo pravi deduktivni metafizički sistem, prvi u Evropi. Zašto Parmenid bira da pripoveda o bivstujućem, a ne o prirodi? Pa jer ako mislimo o onome što jeste, to što jeste mora biti večno i nepropadljivo. I mora biti jedno, sebi uvek jednako. Ovo moramo dobro da razumemo, jer ako ovo ne razumemo, nećemo razumeti Platona. Dakle, za Parmenida, sve što jeste, ne može da podleže nastajanju i nestajanju. Zašto? Pa ako pretpostavimo da bivstujuće nastaje, onda mora postojati vreme kada je ono bilo ništa. Kao što mora postojati vreme kada ono postaje ništa. Dakle, ono između rođenja i smrti postoji, ali je pre rođenja i nakon smrti bilo neko ništa. A ništa se po Parmenidu ne može ni misliti, ni izreći. Tako da, rađanje i umiranje, nastajanje i nestajanje, su čist privid. Dakle, ako se obavežemo, ako govorimo o rađanju i umiranju, nastajanju i nestajanju, mi smo opet degradirali, spustili smo se na taj svakodnevni put smrtnika, put mnjenja, gde opažamo čulima da stvari nastaju i nestaju, da se ljudi rađaju i umiru, ali ako se umom razmisli o tome i ako se posluša aletheia, ono što se otkriva, dakle istina, neskrivena, vidjet ćemo da su nastajanje i nestajanje, rađanje i umiranje privid. Našto nas još obavezuje ovaj temeljni stav koji je izgledao kao tautologija, dakle da bivstujuće jeste, a da ne, bivstujuće da ništa nije. Obavezuje nas na to da prihvatimo da je to što jeste jedno, jedinstveno, sebi jednako, nedeljivo i celovito. Šta bi bilo ako bi bivstujuće bilo mnoštveno? Ako bi bilo dva, a ne jedno bivstujuće? Dva ili tri, četiri ili n bivstujuće? Šta bi se nalazilo između dva bivstujuće? Ništa, zar ne? A može li ništa postojati? Može li ništa biti mišljeno? Može li ništa biti iskazano? Ne može. Tako da bivstujuće mora biti jedno. Da li je to u skladu s našim svakodnevnim iskustvom onoga što jeste? Pa nije. Imamo mnogo knjiga na polici, puno, 7,5 milijardi ljudi, navikli smo na to da se svet našim čulima otkriva u mnoštvenosti, u raznovrsnosti, a ne u jedinstvu. Međutim, čula su varalice, kaže Parmenid. Navika je grdna stvar i ako hoćeš da spoznaš istinu, moraš apsolutno da se odvikneš od toga da veruješ čulima. Ima li bivstujuće vreme? Pa videli smo i na primjeru rađanja i umiranja. Ne može postojati ništa pre bivstujuće. Niti može postojati nešto što je drugčije od bivstujuće. Šta je drugčije od bivstujućeg? Ništa. Može li ništa postojati? Ne može. Jer ono što postoji, bivstujuće. Samim tim, Parmenidovsko bivstujuće je večno sada, večna prezentnost. Nema ni prošlost, ni budućnost. Prošlost to je ono što više nije. Otišlo u ništa. Ništa ne može biti predmet mišljenja i govora. Dakle, prošlost ne postoji. Budućnost, ono što još uvek nije. Opet, neko ništa koje tek predstoji. Može li ništa biti predmet mišljenja i govora?
Ne može. To nam je, po Parmenidu, zabranjeno. Naš um to ne može ni da zamisli. Samim tim, sve što Bivstoviće, koje je jedinstveno, celovito, nedeljivo, ne podleže nastajanju i nestajanju, ono je, dakle, još ujedno i večno. I to večno sada. Bivstoviće po Parmenidu mora biti i nepokretno. Da li to odgovara našem svakodnevnom iskustvu? Evo, mašem rukom, kažemo, ruka se kreće. Savremena fizika hoće nas uverava u to da apsolutno ništa nije u stanju mirovanja. Sve u neprestanom kretanju. Ali Parmenid nije fizičar. Parmenid ne govori o fisisu. Parmenid govori o onu. Onome što jeste. Ono što jeste mora biti nepokretno. Zašto? Pa zato što bi... Zato što kretanje podrazumeva da ako se krećemo od tačke A do tačke B, tačka B je mesto na kom još Bivstoviće nije, a kada dođe do njega, tačka A je ostala kao mesto na kom Bivstovićeg više nema. Dakle, i kretanje pretpostavlja da priznamo da ništa na neki način jeste. Za Parmenida ovo brkanje Bivstovićeg i ne Bivstovićeg uzrok je svake zablude u kojoj smrtnici borave. Ukratko, dakle, ovi heksametri i forma poeme može da nas zavede da se tu radi o nekim proizvoljnim i neobaveznim metaforama i slikama, a u stvari iza njih stoji jedan vrlo strog, kao što vidite, deduktivni sistem, jer ovde se zapravo teza da Bivstoviće jeste, a da ne Bivstoviće nije, dokazuje indirektno na onim postupkom koji će kasnije u logici biti nazvan redukcijo ad absurdum. Dakle, Parmenid pretpostavlja da brani svoju tezu tako što svodi na absurd sve prigovore. Dakle, počeli smo od toga da nam je delovalo trivialno i banalno i tautološki, ono što jeste, jeste, ono što nije, nije, ali onda smo razmišljenjem, dedukcijom došli do toga da, pa da, ako zaista dosledno sprovedemo ovu tezu da Bivstoviće jeste, a da ništa nije, onda moramo prihvatiti da je Bivstoviće jedno, da je nepokretno, da je večno, da ne podleže nastajanju i nestajanju, da ne podleže deljenju i tako dalje. Da ne ulazim dublje, ono što je ovde za nas važno u ovoj Parmenidovoj poemi o prirodi, koja uopšte nije poema o prirodi, ko što vidimo, nego jedna spekulacija o onome što jeste, jedna ontologija. Vidimo da se filozof ovde rastaje, ne samo kao Ksenofon sa folklornim verovanjima u bogove, nego se rastaje sa zdravim ljudskim razumom. Ovo ne kažem u negativnom smislu, te reči niti se Parmenidu rugam. Hegel će kasnije, mnogo, mnogo kasnije, reći da u odnosu na svet zdravog razuma filozofija predstavlja izokrenuti svet. Vrlo lep i poznat uvid iz Hegela. Kod Parmenida vidimo kako se svet u filozofiji izokreće. Dakle, ono što je za zdrav razum istinito i očigledno, da imamo stvari koje nastaju i nestaju, rađaju se i umiru, da su one mnoštvene, da se kreću, da su deljive, da imaju svoju prošlost, sadašnjost i budućnost. Kod Parmenida vidimo da uočavamo potpuni rastanak i razlaz i razvod sa svakodnevnim iskustvom i zdravim razumom. Dakle, onog časa kad smo počeli filozofski da mislimo o onome što jeste, o Bivstovićem, mi napuštamo zdrav razum i prestajemo da se oslanjamo na čulna, na svedočanstva koja dobijamo iz čula. Ovde bih završio govor o Parmenidovoj poemi i predstoji nam da se obratimo Heraklitu u nekoj od narednih nedelja, kako bismo na neki način prošli kroz one ključne istorijske stanice
pre nego što počnemo da odmotavamo ono što će biti središnji zadatak u ovoj školskoj godini, a to je razumevanje Platonove filozofije. Hvala vam.